Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Mi smo, šta hoćeš? Tačno je još 30 dana do početka svjetskog prvenstva i Bosne i utakmice Kanada, Bosna i Hercegovina. Pozdravi, mahni. Dobrodošlo ljudi, mi idemo sad. A mi idemo da kupimo panini sličice. Mi idemo danas kupiti panini sličica, ali moje kosa nije baš fino. Jeste, kako ni. Idemo pokušati svaki dan po par komada, par paketića, vidjet ćemo 10-15 otvoriti do svjetskog prvenstva i tokom svjetskog prvenstva, da vidimo koliko ćemo skupiti igrača Bosne i Hercegovine. Da, i mi ćemo 2 pakunga. Da. U potrazi smo za paketićima, tek su došli prije nekoliko ovdje kod nas. Sad ih ima trenutno kupiti samo na Bahnhofu, u onome kiosku tamo. Da, imamo. Uskoro su rekli da će doći i u Rewe i u Kaufland. Ali on su već su, onda idemo tamo. A Mi moramo imamo- brzo, zato to će se pola zatvoriti. Zato što će se zatvoriti, imamo još 15 minuta, nadam se da ćemo stići. Jel tako? Ja nadam se isto. I ti se nadaš isto. Dobili smo Džeku Da, Džeko i Ronaldo. i danas smo zamijenili za Ronalda. Jasko imaju 2 Ronalda i jedan je nastao. Oni imaju double, pa onda Jasko je imamo imao 2 Ronalda, a mi smo imali 2 Mesija, pa smo zamijenili Mesija i Ronalda. Da, a tu sam se udarila. Kako se udarila? Ispalo je ono. Tu boli još, gledaj. Tu je crvena. Tata, Koliko? tu je crvena, a tu je jedan puk. Aha. Tu je malo dik. Uglavnom, imamo još 15 minuta. I moramo ići Nadam se brzo da dok... ćemo stići. Moramo ići brzo dok stignemo, pa onda ćemo 2 Pa nam- paketića kupiti, pa onda idemo kući se vrati, pa A vi nam ćemo pišite- otvoriti. Ja, onda ćemo otvarati paketić, a vi nam pišite koga ste dobili od igrača Bosne i Hercegovine i možda neki lajkite, speci. subscribe. Bravo, ne, a to smo zaboravili reći. Radar, vidi radar. Sad reci, šta još? I jedan subscribe. Lajkite, 100 subscribera. Ja. Uglavnom, i pišite nam koga ste dobili sve iz Bosne i Hercegovine i ako imate još neki specijalni karti. To sam vidio sad po internetu, prodaju. I svi lajkite subscribe, ako mi imamo subscribe, svi imaju subscribe, a mi nemamo. Onda svi lajkite subscribe, ako mi kupimo panini stikere, lajkite subscribe. Mi ćemo svaki dan da kupimo panini stikere. Jel tako? Da. Ok. Jesi razumio što sam ja pričao? Jesam, sve sam razumio. A mi ćemo probati da svaki dan pravimo video dok ne počne Bosna i Hercegovina, dok ne počne svjetsko prvenstvo. I onda ćemo praviti live stream kad bude igrala Bosna i Hercegovina. Da, i Bosna i Hercegovina je Bosna. I mi smo dobili puno Bosna. A ja sam dobila jedan zilbane Bosna. Zlatni, nije silver. Gold. Jedan zlatni Ja. sam dobila. Ali malo je drugačija farba. Zlatna i zilba. Uglavnom, ovdje ćemo sada pauzirati, Krvaj. pa ćemo vam snimiti kad kupimo stiker, paketić. Vidimo se. Panini stiker. Evo nas. Hajde, uzmi taj. Gornji taj. Mi pravimo panini stickers i tu imamo 2 paketa. Gledate? Svaki dan ćemo po 2 pakunga otvarati do svjetskog prvenstva. Da, i evo mami. Ajde.
Mama Ono maši. familijarno. I lajkite, subscribe. Ne, ajde. Kreni je tvoje. Otvaraj. Mama će otvoriti. Ne. Ja ću to ovu kutiju, a ti možeš onda, okej. Mi imamo 7. Jedan bijeli. Tu dobije To ćemo samo na kraju. jedan. Tu ćemo na kraj, evo To ti. ćemo na kraju. Gledaj, 2 na kraju. Okej. To ide tu. Evo ga. Bravo, ne. A ovo, a ja mislim da ovo Ovdje imamo, a? To Brazil imamo. Ali mislim da imamo. Brazil. Imamo. Eto, Brazil? bravo. Ovako ko mama naprijed ovdje moraš. Toga nemamo. Nemamo. Ne vjerujem ni ovoga da imamo. Šta je ovo? A, švicarska, okej. Ej, kako Gana. ovo nemamo. Škotska. O, opet ovo, ja uvijek dobijem ovo. Svaki put dobijem. Evo opet švicarska. Okej, ajmo dalje. Nema Bosne. Evo nas. Hajmo dalje. Čuli ja biti sretne ruke možda. Isto i ja sam dobio ovaj za kod. A, varum. Okej, jedna zlatna. I to je jedna karta manje, jel tako? Jel smijem Jedan ja, stiker manje. zlatnu? Ja mislim da imamo tu. Mislim da to imamo. Ja. Gle. Da E, nemamo. ovo nemamo. Ovo je Ovo je dobro. lopta. Ovo je pehar. Ovo je lopta neka je, no. A nije, ovo je Kolumbija, a? A nemamo ovo, ja mislim. Ja mislim da je ovo dobro. Gle. Ovako ko mama. Evo ga. Svi će 2. Portugal, ovo isto Mama imamo. vodi naprijed. Uvijek pomislim na moment da je ovo... Španjen. Da je Ronaldo, jel? A, ne, da je onaj Ping pong. Bosna. Naš na Nema moment. Bosne. Onaj Portugal imamo. Tato. Ovo je samo jedno. Nas je Enislav zarazio, svi smo. Znači sad u ovome... Ja ću još jedan. Četiri, Ja ću za još 4 jedan. godine onda još Tati, ja ću još i Noa. Treba nek piše. Austrija nemamo. Austrija nemamo komplet. Austrija. Gledajte. Evo. Sa svima. Mhm. Ali nemamo Bosna. A, Imamo Bosnu. Ali nema tu Bosna. A nema tu Nema veze. Bosna, nema veze. Biće. Moramo sve... Biće, evo ga. Ja ću još Biće jedan. ovdje, evo će biti Bosna, vidjet ćete. Eto, šta sam rekla? Ja kad navučem, De vamo. ja kad navučem, evo vidjet ćete. Aj, čekaj, neću da Hrvat. vidite. Ja mislim jedan Hrvata isto. Oj, opet ja ovo. Evo, Bosna, Tabaković. Šta sam rekla? Šta sam rekla? Ljudi moji, ja sam sretne ruke. Znači, duplikat. Jedan smo Evo, dali. još jedna, a to je... ovo opet 3. put dobivamo Amara. U Dedića smo isto zamijenili. Okej, Aha. okej. Sad sam ja. 3 sam Bosne dobila. Jeste vidjeli, ja kad kažem da će biti Bosna kod mene, bude. Tako ja sam sretne ruke. Već smo 2 duplikata. Hoće tata jedan otvor paketić. Ajde, Ja sam još jedan. čekaj. Ja ću ovi. Ja ću još. Ali... Ovi ćemo sve sudam. Ajde. Šta je to? I Panama. A mislim da to imamo. A ne, imamo zlatnu onu. Šta je to? Šta je to? Ovo su one maskote. Maskote kažu svjetskog prvenstva. Kako je to vezano sa... Ide Vinicius. Nikad čula. Vinicius Junior za Real Madrid igra. Okej. Tata, ja sam tu. Eto, opet na moment sam pomislila. Ovo je pek. Tata, nešto sam bila. Šta je to? Ovo. Da. Ko je to držao? Na jedna stvar. To je ona Saudijska Arabija, jel? Alžir. Alžir. A gledaj što je dobro. Okej. Tadam. O, bravo, Nea. Šta je to, Nea? Šta je to? Katar. Ja nimam i Bosna. Ima još jedan. A mama je jedan gluk. Ima još 2 paketića. A ima još, okej. Ajde sad, mogu li ja? Ajde. Jedna Ja sam sretne ruke, hajde da vidim. Hopla, šta je bilo, no? To je moj brat, moj mači. Tu ćemo i ovdje što Izvoli. smo dobili zanimljivo. Izvoli. Danas Španija, smo zamijenili ga Ja malo. ću ove dva otvora. Može. Francuska. Kone, ja mislim da nema ovdje. Eto ga, nema. I Ovaj put James. nije Bosne. Evo kartice, stiker je na podu. Daj mama ti. Šta tu?
Muška otvara. Ponovo zlata, opet dobro zlatna pokaži, BiH. bravo. Eto dobro s Imamo, Bosnom. ovo je dobro, ovo možemo zamijeniti. Ovo možemo zamijeniti za 10 karti. Bravo, ne. Ma prodat. Okej. Evo Bosna. Evo Bosne, evo Muharimović, Bosne. Tabaković, koji, kak se ovaj zove? Muharimović, Tarik Muharimović. Da, znam da je nešto Nemamo Tarik. ovog. Nemamo Tarika, ne. Wow! Turkije. I kažu, bliži se. Okej. Hoćeš ti tata? Hoćeš ti Ne, tata? ti. A, mi smo sretne ruke. Ajmo sad bijela Ali ja ova. mislim da su to sve... Ovdje dođe jedna. Ja? Ja mislim, ne znam. A joj, imamo ni Njemaca. Evo, malo sam Rudiger. poderala. onaj. Što je? Okej, Gorecka. Ovoga nemamo. Nemamo Gorecka. Okej. Znači dolaze svi ovi Srebreni i Njemačka, ja, pravo si. Ja. Već 2 paketa, cak, otvorili. I 2 paketa dođe. Mislim, 2 12 kutije, paketa. 2 kutice. Ajmo, ne, da vidimo. ko Ajde ima- ovdje. Hajde da Sad vidimo polako ko je. smak. Imamo Da. tog. Tog imamo 2 puta. Ok. 2 puta smo. Ajde da vidimo sada. Znači, ovo je do... Ajmo BiH nađi. Ajmo BiH naći. BiH. Gdje nema BiH? Hajde nađi BiH. Jel vi znate gdje je Bosna? Evo ga. Ahcin. Ahcin. Hajde traži. Ajde. Jel tražimo Bosna? Da. Evo Bosna. Ok. No vidite, imamo mi dosta Bosne. Tabaković, 20. Daj, ću ga zalijepiti. Gdje otvori nek Jel vam tu? Ajde, ja ću otvoriti, ti zalijep. Može? Da. I Nijamo. Tarik Muharimović. Ali ovo smo dobili. Aha, ono karte, neka smo kupali da smo dobili. Ja, Demirovića, ne ja. Agapa. Evo šta imamo u Bosni. Imamo isto ovo. Ovo sam ja dobila. Znači, fali nam Golman. Gigović, Tahirović, Treba Hadži Ahmetović. 2. Vasilja nemamo, Kološinca nemamo. Kažem ti Golman. Vasilj Mi treba Kološinac. ova. Demirović, ja. Nemamo Demirović, to nam treba. Evo smo dobili da smo pogrešne pakete kupili. Ok, vidimo se sutra. Vidimo se sutra. Onda ćemo imati više sreće. Ćao.